država. Mi u Crnoj Gori nemamo ni jednog direktora ili bilo šta da se izjašnjava da je kao Srbin, a mi ovde na mnogo vodećih mesta imamo te Crnogorce koji još nisu ni srpski naučili. Ne znaju srpski da pričaju. Ima li ih i zdravstvo? Pa, gledam da ih nema. Gledam da ih nema, jer mislim da Srbija ima dovoljno onih koji znaju srpski da pričaju i koji zaslužuju da...